Predsednik Srbije i najveće vladajuće partije Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić saopštio je sinoć da je njegov predlog za mandatara za sastav nove vlade Srbije Ana Brnabić. On je odluku o ovom predlogu nakon konsultacija sa svim strankama koje su učestvovale na izborima, kako je rekao, doneo u ustavnom roku. Prema njegovim rečima bilo je više kandidata, ali su neki rekli da u ovom trenutku nisu dorasli toj funkciji. Ana Brnabić se žestoko borila za svoju zemlju u prethodnom mandatu. Nije se dodvoravala ni stranim centrima moći ni ovim domaćim, objasnio je predsednik i dodao da misli da će ona svoj posao obavljati ozbiljno i odgovorno. Vučić je dodao da treba dodati još 2 ministarstva za ljudska prava, ravnopravnost polova i društveni dijalog i za brigu o porodici, deci i demografiji. Druga moja želja je da blizu 50% ministara budu žene i to bi bilo revolucionarno, istakao je on i naglasio da se očekuju i velike promene u javnim preduzećima. Istakao je da je vrlo optimističan i uveren da će Srbija biti među zemljama koje će najbrže da rastu ekonomski i pozvao sve poslanike da podrže izbor Brnabić. Na jučerašnjoj sednici predsedništva Srpske napredne stranke rekao je nije se govorilo o koalicionim partnerima, ali očekuje velike promene u vladi. Kako je naveo, nova vlada imaće cilj u naredne 4 godine da se postigne ekonomska snaga Srbije. To su životni standardi, izgradnja puteva i pruga i da se radi na novim projektima. Jedan od tih projekata je izgradnja metroa, naglasio je predsednik države. Vučić je dodao zbog Jermenije i Azerbejdžana da ne želi zamrznut konflikt, već kompromis sa Kosovom, ali da Srbija ne sme da pristane na poniženje. Na pitanje novinara odgovorio je da 5. oktobar nije izabrao zbog simbola, nego zato što neki juče nisu mogli da dođu na sednicu predsedništva Srpske napredne stranke. Ne razmišljam o prošlosti i nemam nikakav odnos prema 5. oktobru. Odvratno mi je da gledam slike spaljene Skupštine. Jedina pozitivna stvar je okretanje Srbije ka svetu i zameram svemu to što su političari koji su došli na vlast postali neki od najbogatijih ljudi u regionu, ocenio je Vučić. On je ponovio da je Ana Brnabić odana svojoj zemlji i da štiti njene interese, te da je zahvaljujući njoj izvoz IT sektora strahovito porastao. Imamo stabilan fiskalni sistem i Srbija je danas jedna od 5 najuspešnijih zemalja u obuzdavanju korone. Ja bih rekao među 3, ali zvanično među 5. Naučili smo da ne moramo uvek da budemo najgori kao što smo bili za vreme nekih drugih. Prosečna plata danas u Srbiji je 511 evra i verujem da će još rasti uprkos koroni, objasnio je Vučić, dodavši da bi plata do 2025. godine trebala da bude 900 evra, a penzije 410 evra.